u kratkom vremenskom roku dođe do rešenja i kogod je išao kod njega sa nekim problemom i pričao o tome duže od 4-5 minuta, taj po pravilu nije položio ispit. Znači, to je moralo da bude koncizno, brzo, isto tako i odgovor i onda se radi. Znači, znam, mislim, to je stvarno istina, uvijek je hodao po dva stepenika i to je nešto što me ono seća na njega i mislim da danas u Srbiji ovi političari koji su na vlasti ne idu po dva stepenika, čak daleko od toga. Pre nekoliko dana buru u javnosti izazvala je vaša izjava data beogradskim medijima da je za trenutno stanje u stranci najodgovornije rukovodstvo stranke. Šta bi rukovodstvo zamerili? Pa nije to izjava data medijima. Ja sam govorio na glavnom odboru i rekao sam da naprosto je vreme da se pogledam u oči, da za mene hrabrost nije ustati u skupštini i reći sve što vam padne na pamet vašem političkom protivniku, već da se pogledamo u oči u okviru naše stranke, da vidimo šta je to što je našu stranku dovelo u situaciju da danas ne bude opozicija na način na koji smo bili kad smo bili opozicija. I naravno, u toj odgovornosti oni koji su najodgovorniji, a imali su hrabrost da preuzimaju visoke stranačke funkcije, oni treba da to objasne, pojasni, da nam kažu nešto što možda mi ne razumemo, a oni to bolje vide. Mislim da, rekao sam, pričali smo ranije o politici takođe i u strankama, jako je važno da imate cikluse i da prođete i taj ciklus kad ste na poziciji i u opoziciji ili obrnuto. Ja sam učlanio u stranku kad je predsednik bio Zoran Đinđić, kad smo bili u opoziciji, nisam razmišljao kako to izgleda kad ste na vlasti, već sam se, da kažem, borio. Postoje oni koji se nisu snašli u opoziciji, kojima je to neobično stanje svesti i koji očigledno nisu ušli u stranku zbog neke ideje i vizije, već zbog toga što misli da to mesto, dakle oni mogu da ostvaraju neki možda čak i zajednički interes ili lični interes, ali znate kako, stranka mora da živi kad je u opoziciji. Ukoliko nemate svest o tome, onda doći u situaciju da gubite podršku čak i u vremenu kada više niste odgovorni. S druge strane, napravljena je jedna velika medijska hajka na naše funkcionere. Ja ne znam ni jednog funkcionera iz Demokratske stranke koji je nešto radio u prošlom periodu, koji nije dobio naslovne strane, 1, 2, 3, 5, 7 ili već 40 koliko sam ja dobio. Očigledno je da neko smislio takvu kampanju da napadne one koji su imali najbolje rezultate, jer ukoliko uspete da te rezultate dovedete pod sumnju, onda je sve drugo manje važno i to je nešto što ćemo opet, da kažem, nismo se najbolje snašli, odnosno nismo pokazali određenu solidarnost na koju sam ja od početka insistirao, ali pošto sam ja lično bio žrtva takvih napada, onda nisam želao da podižem to kao temu, već sam se s tim sam borio i mislim konačno da sam se, ne kažem, izborio, jer postojalo je jedno vreme i sumnja da li je to što mi radili u Ministarstvu obrane bilo ispravno ili nije. Evo danas, nakon 14 meseci, očigledno je da to je bilo ne samo poštovano od onih ljudi koji se to razumiju, već i potpuno ispravno i drago mi da je tako. Gospodine Albijaniću, bez obzira evo sad što smo saznali da ste nestranačka ličnost, ekskluzivno na televiziji KTV, u misiji bez cenzure, za vreme eto vaše političkog delovanja imali ste vrlo važne funkcije u stranci, bili ste portparol stranke, bili ste i šef poslaničke grupe G17+. Koliko će Ujedinjeni regioni Srbije uspeti da ostvare ono za što se G17+ zalagala više od 10 godina? Da li je URS prirodni nastavak G17+? Ne, vaš komentar. Nije prirodni nastavak, to sam već pokušao da kažem. Nije prirodni nastavak. Ja sam na toj sednici koju sam pomenuo tražio da čujem program URS-a. Suštinsko opredeljenje je da čujemo program, da vidimo da li je on, jeste prirodni nastavak G17+, jer kada pogledate G17+ i ideju, ta ideja je stručnost, a onaj slogan stručnost ispred politike je neki koji je odredio tu grupu ljudi suštinskom smislu. Bez obzira što je možda izneveren, nije ispraćen do kraja, nisu svi ljudi bili stručni ili dobri koji su bili na određenim mestima, ali suština jeste to, ideja jeste to. Oni ljudi koji su iz entuzijazma došli, to je bila ideja vezivno tkivo G17+, i da se Srbija promeni u pravom smislu te reči, da živimo kao sav normalan svet i tako dalje, i da stremimo ka
vrednostima, delimo vrednosti sa evropskim zemljama najrazvijenim i tako dalje. To je ideja. Ja ne vidim da je to. URS mi više deluje kao jedna grupa ljudi koja je interesno povezana. Nažalost, mnoge političke partije, većina naprosto u Srbiji, jesu takve. Ali ne sme to da bude preovlađujući činilac. Ovde mi se čini kao da pojedini lideri URS-a potpisuju ugovor sa Mlađanom o međusobnoj korisnosti, šta tu ko treba da uloži ovaj glasače, ovaj poziciju i da napravimo procenat veći od 5%. Ne može tako. Ideja mora da bude suštinska, mora da bude ona državotvorna, široka, da dodirne negde i ljude, da ima i emociju na kraju krajeva i da svi to osjećamo kao nešto svoje za... Da prosto s radošću idemo u kampanje i tako dalje. To jako dursa nisam vidio. Kada je reč o tome kako funkcioniše Skupština danas i u vreme kada ste vi bili njen potpredsednik, da li smatrate da je danas lakše obavljati tu funkciju nego pre recimo 5-6 godina? Sjetimo se samo vaših slučaja sa pretnjama koje su vam upućene povodom rasprave sa Srpskom radikalnom strankom. To je tada bila Srpska radikalna stranka. Da. Ja sa Srpskom naprednom strankom nisam imao mnogo polemike, ali sa radikalima jesam. Ako su to isti ljudi, nisam kriv što se podudara, ali suštinski, kako vidim danas, bilo je dinamike više ranije. Vodili smo polemiku i mi sa demokratama, kad su demokrate bile u opoziciji za vreme Koštuničine vlade. Bilo je tu oštrih diskusija. Bilo je živosti u parlamentu. A sada mi se čini drugačije. Malo je sad bilo življe oko... Ne, sad je bilo življe oko rekonstrukcije vlade. Tad je parlament malo doživeo jednu transformaciju. Inače se potpuno umirio, verovatno zbog poslovnika i tako dalje načina. I tu onda nešto valja i promeniti, možda i u broju poslanika, da se ne svedu poslanici samo na jednu glasačku mašineriju. Poslanik to je jedno dobro mesto da se čuju stavovi, da čovek bude aktivan i da kritikuje i daje predloge. To se mnogo ne vidi sada, ali izuzimajući ovu polemiku koja je bila oko rekonstrukcije vlade, ona čini mi se da je malo probudila parlament. Ne možemo da ne pomenemo to i aktuelnost od pre nekoliko dana. Gospodine Šutanovac, kako gledate upravo na aktuelne predloge liberalno-demokratske partije o zajedničkom delovanju DS-a i LDP-a? Pa nisam doživao to kao predlog o zajedničkom delovanju, već oko eventualno kupljenja oko zajedničkih ideja. Sam Čedomir Jovanović je rekao da su koalicije prevaziđena forma saradnje i mislim da je u pravu. Međutim, Demokratska stranka mora pre svega da nađe sebe i mislim da, makoliko Čedomir Jovanović bio talentovan političar, ipak je Demokratska stranka Demokratska stranka. I ja očekujem da se Demokratska stranka u kratkom vremenskom roku, da kažem, oporavi, da bude ono što je i ranije bila i da bude stožer okupljanja onih ljudi koji vide Srbiju na način na koji smo pričali malo pre o tome. Ono što je važno reći, ja sam, za razliku od prvog potpredsednika vlade koji je pesimista, kako on kaže, uvek, ja sam uvek optimista i mislim da to može da se učini i verujem da može da se učini i danas sam u vašoj misli zbog toga što verujem i u Demokratsku stranku i u njeno članstvo i verujem da je to najbolja stranka u Srbiji, nemam nikakvu dilemu. Nalazi se u određenoj krizi, ali koliko puta i Real Madrid i Barcelona su bili u krizi pa su onda osvajali Lige šampiona, mislim da je to nešto što je prolazno i ukoliko se mi sami seberemo da ćemo vrlo brzo se vratiti na pozicije koje zaslužujemo zbog građana koje nas podržavaju. Nadam se samo da nećemo život građana porediti sa fudbalskim utakmicama u tom smislu optimizma, ali moram za kraj ovako razgovora... Ako mogu da se nadovežem samo na ovu činjenicu o objedinjavanju ideja ili o zajedničkom delovanju na različitim idejama. Pareto tvrdi da postoje dve vrste političkih elita. Lavovi i lisci. Lavovi, oni koji vladaju autokratskim načinom pomoću sile. I lisci, to su oni koji se bave lukavštinama, prevarama, podmetanjima, manipulacijama i tako dalje. I sad vi, kad razmišljate o tim stvarima, vi treba da svrstate negde našu političku elitu, je li tako? A šta se traži zapravo?
lideri. Dakle, traži se neko, traži se ideje, jesu jedna važna činjenica, ideje koje, oko koje se okupljaju ljudi, ali i neke ličnosti koje su lideri, integrativno mogu da objedine to. A koje su to ličnosti? Kakvi su, šta je to liderstvo? Kakvi su to ljudi? Kažu da prve osobine koje su važne, to je poštenje, poverenje i iskrenost, a zatim stručnost. Ljudi, moramo da vratimo vrednosni sistem na svoje mesto, da se okupimo, ideje, ljudi i onda napred. Moram sad za kraj razgovora da vas pitam, s obzirom na to da imate i političko iskustvo i stručnost, imali ste i ideje, šta biste vi u tom kontekstu poručili građanima? Dokle da čekaju? Da li građani čute? To pitanje. Građani vide da je teška situacija. Razgovaram s ljudima i to je sasvim jasno. Njihova očekivanja su stalna da će neka nova vlada da učini nešto više, a onda se razočaraju kad vide da je to manje. Posle toga se okrenu pa kažnjavaju onoga. Kaže, ne, nisam glasao, glasao sam protiv, nisam glasao za i tako dalje. A demokratska grupacija, šta ona radi kad se razočara? Recimo, to su ipak neki ljudi obrazovanja bliskog srednjem sloju, što su nekad zvali, jel? I oni kažu, ne, sad sam ja ljut, ja sad neću da izađem na izbore. Ljudi moraju da shvate da je politička elita takva kakva je, ali da se na to može uticati. Bolje je činjenjem nego nečinjenjem. To je moja poruka. Ne možemo, moramo više da radimo i moramo da budemo više aktivni. Gospodine Šutanovac, koja je vaša poruka? Biti optimista? Pa ja sam uvek optimista i ja uvek verujem da se može doći do rešenja ukoliko ljudi imaju sinergiju, pozitivne energije. Malo pre je kolega Ognjenić rekao da neki smatruju da ne može biti gore. Ima jedna izreka koja kaže, srpski pesimista kaže ne može biti gore, a optimista kaže može, može. Ja nisam ta vrsta optimista, ja mislim da zaista sve može se ispraviti ukoliko se okupe prave ljudi na osnovu pravih ideja i pravih energija. Ono što je važno reći, ovdje još uvijek ima prostora zaista puno. Znači, ova država ima mogućnost da svako pokaže ono što zna i da napravi reformu i da ostane zapisan u istoriji zlatnim slovima ukoliko ima hrabrost tako nešto da uradi, i ja verujem da ima ljudi koji su sposobni. Nažalost, nemam poverenja u ovu vladu jer znam na koji način je funkcionisala naša bivša vlada sa SPS-om i mislim da je to nešto što ne funkcioniše. Nisam siguran da li će se ići na izbore tako brzo kao što je gospodin Lebrinić rekao, sproleće u martu ili aprilu mesecu, ali da definitivno ne postoji poverenje u okviru vlade, to se osjeća i to je veliki problem i onda ne možete očekivati od onih koji nemaju poverenje i druge da oni donose velike rezove i velike odluke, jer svakog momenta oni razmišljaju ko će koga da tu negde izda i da ga napusti, i to je nešto što je jako loše. S druge strane, vraćaju se na to obrazovanje. Postoje stvari koje su dostupne u ovoj državi još uvijek svima. Ukoliko ne teramo mlade da uče, onda ne treba da se čudimo poslije zašto to ne funkcioniše. Nije to samo stvar reforme, već i našeg opšte stanja u društvu koje je bilo katastrofalno 90-ih, sad je kudikamo bolje, ali moramo se posvetiti mladima jer ovo što dešava, naglašavam, kao otac dva sina, ovo što sam gledao u Novom Sadu, ne mogu da optužim samo državu i policiju, to je nešto što dolazi iz porodice. Ukoliko porodica nije čvrsta i stabilna, bojim se da niko ne može da pomogne toj deci. Hvala vam. Hvala vam što ste bili gosti emisije Bez cenzure. Hvala vam na vremenu koje ste nam posvetili. Poštovani gledaoci, čuli ste, ima živosti i u parlamentu, i u strankama, i eto među ministrima, a da li će biti živosti u našim životima? Nadamo se da ćemo saznati uskoro. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz televiziju KTV.